Ja, kako je sladak. Dođi Mališa da te vodim kući kod jedne mace. Samo Mališa da znaš da je maca marke Puma, je. E, ko kaže da nas keravi ne razumeju? Šta si se bre ti tako ucrnila, je li to Drakula sinoć bio dežurni u košutnjaku? Kovčeg je stigao, ja sam izašla. Šta sićeš, pa nije tu jela zmija, nego čovek transfuzionih namera. Dobro, i ko nam je sad tu? Ja sam vampirica ovog puta. Hoćeš li pevati neke dečije pesmice ili sad moraš daj mi malo hleba, daj mi malo krvi? Mariš li to mala sirena? NPR. Gde sam ja sirena, bre? Ja sam Maleficent. Ok, vampirice, onda možeš od Advila u ovoj gužvi, jedino bitno da ti i ja smo ista krvna grupa. Dobro, ajde sad malo da se ozbiljimo. Moram da budem fina, jeli? Znamo da je to nemoguće, te ćemo te jednostavno napustiti. Mikrofon se ne drži tako, sem ako hoćeš da intervjuješ vazduhe. Dobro, pošto ja sad nisam baš toliko vešti, zato mi treba pomoć nekog profesionalca. Imali smo odličnog psihijatra, ali je mora do kovina kad nas je upoznao. Imamo drugog koji se još dobro drži, da te preporučimo. I ja onako obe ručke prihvatam. Pa dobro, što ne bi ti malo luckast na sceni? Mislim da scena trpi tako nešto. Nego, jesi li upoznat s onim šljivama iz Afrike, jel pada ili ne pada? Pa da. Pum, majku, pa šta sada da radimo? Pa ne znam, eto. Baš e, a šta nam spremaš ako prođeš dobro kod devojke i žirija? Vidjet ćemo za dalje. Ovo, svakako će to nešto biti smisleno. E, blago tebi kad imaš organ za razmišljanje. Lele, ko je tebe udarao po tom organu kad si se tako obukao? E, u kom si bre fazonetu? Šargarepa stil. To što su u Playboyu zečice ne znači da ćeš ih tako namamiti. Pa sam teo malo da eto, za Ličibor. To bi rekle, nije momak sve u boji, nešto u kreditnim karticama. A ko te to posavetao? Sa mentorom, Đorđem i ostalim. A šta ti misliš o tvom stylingu? Mislim da je po meni okej, treba da se ide u korak sa vremenom. Pa treba, naročito kad je kišno vreme, da nam ne uveneš. Možda nekome smeta, možda nekome na meni iskreno nije zasmetalo. Ništa ti tu nije neobično, ludo, šašavo? Ako je takmičenje u pitanju, ne. A to važi samo za takmičenje, ne bi takav izašao napolje, a? Da, da. Ćao. Jao, i ti si se oblačio u butiku, al sam blesav. Hvala, lepo. A si složio bojice, daltonista ne bi mogao bolje. Jel tebe neko zezao kad te takvog video? Imao sam malo zamirke od prijatelja za pantalone, ali meni su ono wow i odlučio sam da izađem tako. A čime se bavi tvoja verenica, sem zaljubljivanjem u momke sa čudnim ukusom za odevanje? Verenica, balerina, plesačica. Profesionalna plesačica i to je to. Čim se tačno bavi? Sada ničim jer je trudna pa odmara. O, čestitamo! Lepo je kad se isplati mukotrpni minuli rad. Znači, žena te je tako picnula da te druge ne zagledaju. Uglavnom su žene te koje bolje znaju od nas, uglavnom. A pogotovo njen drugar, on baš ima ono stile i onda uvijek ide on sa nama. Malo edukacije, to što vozi stila ne znači da je modni dizajner. E, pričljiv si, jel bi bio takav kad bi se naslušao nezgodnih komentara? Pa ja bi se teško suzdržao da ćutim iz poštovanja prema Davidu bi, ali bi voleo da im odgovorim. Ali kako se zove, pa ne znam šta bi me nateralo ono. Ništa. Verovatno ništa, sem da me spreči neka prirodna nepogoda i to je to. I ti sad reče ove pantalone. Ele, jeste li upoznati da imate usta da se pobunite? Ja sam se bunio, ali nikad ne. Pa bar reci ko te tako obuči, da skineš bar odgovornost kad nisi smeo pantalone. Devojka me natrala. Ali mi se sviđa, na kraju kad sam sve sklopio, kad sam se pogledao, gledao, ja sam rekao, pogledaj bolje to gledalo, možda mu isteko rok trajanja. Ma super ti izgledaš ko... Jel sad jasnije šta mislim? Meni je komplikovanije sada. Jesi li dobio neke nelogične komentare od žirija? Da. Sad kad sam se pojavio u petom krugu, bilo je u fazonu kao hajde da se vratiš na starog Strahinju koji je bio pre godinu dana. I ja sam bio u fazonu šta ja to ne radim kao što je bilo prošle sezone, jer generalno radim sve isto. Možda je malo do izbora nekih pesama ili do nečega takvog sličnog, ali evo nadam se da će ovaj krug biti taj veliki comeback. Pa kako se osjećaš kad ti tako nešto kažu i kad vidiš da su ove novajlije dobro pečene? Kao 13. prase. Ili prase teherno, sve jedno. Pa da, osjećam, ima to kao nešto malo, vidim da se oni već poznaju, druže se dugo, znači ono već, koje je ovo mjesec? Travanj.
tako nešto. Ove, mi smo se pojavili, sad mi se stari znamo i mi pričamo, ovi mladi nas malo onako gledaju kao fazonu ko ste vi, ali dobro, mislim, ove, svake godine će biti isto. Sigurno sad više nastupaš, gde te možemo videti? Pardon, ako se tako stalno oblačiš, gde te možemo slušati? ja sam svugde. Svugde, drago mi je, mi smo Lutovići. Mene ima i tamo i vamo. Ja idem, mislim, to je to. A nije valjda da svugde nastupaš u takvim modnim izdanjima? Svakako je u stvari pitanje da li to neko želi da vidi ili ne želi da vidi. Okej, sa to gledanje, ali koliko si se dole utegao, plašim se da će pojedinci želeti da te opipaju. E, nije baš sve jednostavno kao što misliš. S jedne strane jeste, s jedne strane nije. E sad, ovaj, kako god sedne. Dobro, a šta misliš o ovim izlivima besa prema žiriju i njihovim komentarima? Čutanje zlato. E, zato se mi nikad obogatiti nećemo. O, najzad neko da nam ulepša Lutoviću kameru. Hvala. Kako se zove naš plavi grand dijamant? Hana Olajić. Hana, od kojeg dečka odabrana? Nema dečka. A devojku? Ne. Pa dobro, došlo vreme i to da se pita. A šta bi sa dečkom vežbala si malo šutiranja? Bila nekada. A dobro onda, momci, izvolite, lepa, slobodna, vedra, nasmejana. Ima i ove crne pojase, pa čuvajte jaja i posle Uskrsa. Ej, jesmo te dobro reklamirali. Super. Nešto mi ne zvučiš oduševljeno na pomenu novog dečka. Naprotiv. I momci, što je najvažnije, izgovara samo po jednu reč na 10 sekundi. Ženite je odmah. A zašto nisi prišljiva? Ne pada mi ništa trenutno na pamet. Pa ti nisi žena, ti si anđeo. Znači, odmerena, pazi šta priča, ne lupa gluposti kao njeni trenutni sagovornici. Tako je, damski, sa stilom. Okej, okay, bi bila takva dama da i tebi neko iz žirija saspe u lice neke mnogo nezgodne komentare. Ne želim nikoga da komentarišem, ne želim da odgovaram, ne želim, apsolutno mene zanima. E, a kad bi ti neko rekao, ala si se obukla ko zebra sa manjkom crnog pigmenta, ni tad mu ne bi ništa rekla. Ne želim da komentarišem. Ne. Oh, aplauz za stav, aplauz. A ovo je standardni aplauz za kuraženje naših vrlih takmičara. Posle ovakvih aplauza ne možeš, a da ne daš svoj maksimum. Sada čujemo da li su takmičari oduševljeni sobom kao što smo mi njima. Krećemo sa dve prelepe grand dame koje go se na adrenalin još uvek rani. Hello! Hello, ja sam ovako entuzijastična, samo se ne vidi stvarno. Ma super, važno je da se vidi šta treba da se vidi i baš ti fala na to otkopčano jeleče. Ovaj, teško mi da pokažem, znate, umorna sam kao ovaj, ne šalim se. A dobro, šta da se radim? Dobila sam 3 glasa, otišla sam u baraž. Ne znam šta da mislim, iskreno, ono. Ali bila je fenomenalna. To zabeležite. Ne znam, tako je kako oni kažu i to je to. Ja sam sebi bila top. Ona, pogotovo, to glasovi govore, ali ovaj, šta da se radi? Opet radi, ja. E, braćo Crnogorci, šali se. Pričajte nešto drugo, vadite situaciju. E to akcerat nešto, moj kruševački. Najjače pa ne. Čekaj, da li treba se menjam? Šalim se. To je, kad kažem tako, to je ljudi iz duše, iz srca. Prošli nastup je bio loš. Ovaj, nisam bila zadovoljna i krivo mi je bilo jako zbog toga. Ovaj put, ajde da kažem, bilo je bolje. Moglo je još bolje, uvek može bolje. Ali pregurali smo i idemo dalje. I nadam se da će ići bolje. Minče! Srećo moja! Ja, ovaj, Mina prolazi. Znači, potpisujem... Ma ne, nebitno. Prošla, ne prošla, zadovoljstvo mi je i to je. Da, nije strašno ispasti. Sem ako ispadneš buda. Ajmo dalje, do Grand Barbika. U baražu ja idem, jel? Sada ona ostaje vama, ili? Ne bismo se bunili, ali dve su dve. Sigurno je Hrvatica i dalje se radujete što ste ušli u Evropu, jel? Pa dvije Hrvatica, vidi se. Dalmacija, Slavonija, to je to. Moramo biti stilski, gle, razmišljamo.
Što bi dušmani rekli, odličan napredak za plavuše. E, jeste namjerno razmišljali ili vam se omaklo? Pa je, bilo je namjerno to. To ja vjerujem da je bilo namjerno. Čak mi je jedna mala leptirica rekla da je namjerno. Ali mislim da smo odvalili ovaj krug, tako da ja ne sumnjam ni najmanje da kolegica prosi. Ja se nadam da ću proći. I naše oči se tome nadaju. A Merlinka, jel te i ostali beogradski momci primećuju ili te kuliraju ko vegetarijanac švedski stoje? A joj, ne primijete me. Ja sam ipak u trenerci, tenisice, ko neka školarka trčkaram kroz Beograd, tako da me ne primijete. Mislim da se takve zapravo je najviše i primijete, što je jednostavnije. A jesu li tebe zapazili beogradski mangup? Ja sam samo ovdje u krugu, nisam nigdje dalje išla, tako da. Nju primijete tu u košutnjaku, jako. E, ako ovako izgledaju košute, počet ćemo mi da trčimo po košutnjaku. Dođi, ponesi tenisice i obavezno minić da dobijemo više želje za trčanje. Doći ću, naravno, evo, idući put, ko prođem, vidimo se. Držimo te za reč i nadamo se prolasku. A nadaš li se ti? Evo, nadam se da ću proći u baražu, mislim da sam, kao što kažu, da sam opravdala, kažu, pa eto, valjda će to biti na kraju onda prolaz sa 6 glasova. Da Bog da ti nama prošla, pa se vidimo na trčanju. Al kad pogledam ovu dvojicu, trčanje bih ipak prepustio njima. Izda je dovoljno družiti se sa pekarom da bi se ugojio. Kako je bilo ove nedelje? Do kraja se nije znalo. Jedino se nije znalo ko će više pojesti tvojih kiflica, a ostalo je bilo jasno. Pa ja sam prezadovoljan. Mislim, opet grlo malo ne služi, ne znam, ali nešto smo sve premoreni, ali eto, ispalo je na kraju sve kako treba. Da, također ja sam zadovoljen, s obzirom da sam malo promuko, slavio sam punoletstvo, 18. rođendan, pre 2 dana i onda malo grlo nije stabilno i to, ali okej, 6-6 je bilo, što si nisam iskreno nadao, ali super je. Pekar, ti si baš rešio da prođeš na mito, bekrio i korupciju. Ispunio sam im želju, sada 200 komada sam im napravio da se najedu kako treba i da prođe to više, da idemo sad malo na pevanje. Lele 200 kiflica je. Jao, s Bogom dijeto do sljedećeg ponedjeljka, al sljedećeg mjeseca, prve sljedeće godine narodnog veka. Da, ja mislim da će im preko glave doći. Vidim ja da ćeš ti ovdje dugo pevati, ali samo sa keceljom na nedrima je. A od čega su bile kiflice? Samo ne reci od testa. Da, pa sa Marijom, sa džemom od kajsija i slane sa sirom. A tebi sigurno nisu bile slatke jer si morao sa bajle da ustaneš. Pa ustao sam jutro su 4:30. Pa do nekih 9:30, pola deset sam išao kod frizera i tako. Znači 4-5 sati. A jesi li se umorio? Ja to nisam. 200 komada su 200 komada. Trebaš svako da srolaš. A je li to neka vrsta mita i korupcije? Pa možda jeste, možda nije. Sam je Popović rekao da sam dosta dugo ovdje, pa eto. Možda su rešili da me završim jednu to takmičenje. Ti, koja ti se najviše svidjela na proslavi punoletstva? Može, ali čini mi se da je bila ćufta ili ne sarma. A šim voliš da desertiraš? Pa eto kako je on rekao, krofnice može. Da. E, ali molim Grand da nam kupi zejtin, pošto je ulje skupo sad, to je velika investicija, boga mi krofnice prže ulju.